I evo, poštovani gledalci, kakvo smo vam jutro danas pripremili na bazenu, sada ćete čuti i videti. Izvolite. To smo ispunili. Dakle, ja ću zamoliti Nenada i Stefana da priđu bliže, da donesu ovaj trofej. Ovaj trofejni goč smo već videli, njime smo počeli prvi kadar u ovom uključenju. Najbolji orkestar na 62. Dragačevskom saboru trubača u Guči, što znači najbolji bend na svetu, je li tako? Tako je, tako je. Tako je, brate. Pozdrav za naše ranjance, za naše gledalce. Evo, 62. sabor u Guči, ja nisam siguran, taj sam podatak zaboravio, ali mislim da je Bakija prvi trofej doneo negde sa 3. ili 4. sabora, što znači da od 62 Vranjanci su najbolji na poslednjih 60. Jeste, tako je, tako je. Tako je, tako je. Sećaš ti, Nenade, ti ovo malo duže pratiš možda. Ja znam da je Bakija
prve godine samo se održao bez Bakije. A onda odmah druge godine kad je otišao Bakija, odmah je bio nagrada, najbolji orkestar je bio u Vranje došao, osvojio je Bakija Bakić. I šta znam, mi eto teramo tu, vodimo tu tradiciju da budemo dobri i da isto negujemo muziku od Bakije Bakića. Jedinstveni smo orkestar koji svira znači Bakijinu muziku, a i trebalo bi, to je naš deda, to je naša familija, to je naša porodica, mada ovi drugi trubači, oni sve sviraju sad malo, izmešali su sve vrste muzike. Dobro, ali vi ste zvanično najbolji, evo to dokazuju i ovi trofeji koji blistaju ovdje zajedno sa vašim trubama. Stefane, kako je bilo na 62. saboru? Daj nam malo utiske. Pa lepo, lepo, stvarno mi, evo da kažem nešto o nama, mi smo se spremali, spremali smo se dva mjeseca, eto, vežbali smo, trudili smo se stvarno svaki dan, non stop probe, non stop vežbe, ali eto, hvala Bogu, isplatilo nam se. Kao i uvijek, mi svake druge, treće godine, mi smo opet na vrhu i eto, ove godine opet isto. Šta ste, sami ste se spremali, ili tako? Tako je, sada, orkestar, znači, spremam ja lično, ceo orkestar, aranžmani i tako dalje, sve to. Sada sam ja za to odgovoran i ja spremam ceo orkestar, tako da eto, ove godine i prošle i preprošle isto sam ja spremio orkestar, tako i ove godine. Tako da evo, isplatilo nam se baš ekstra. Čime ste se predstavili saborskoj publici u Guči? Pa evo, to je vrlo ozbiljan problem ovaj na početku, šta svirati? Pesma je bila Krajta Nanan Šadrvano i svirali smo Stefanov Vranjski čoček. Taj čoček sam napravio ja, lično, i eto, ispalo je baš ekstra. Svidio se baš i publici, i žiriju, i svima baš. Kako je bila atmosfera inače na Guči van ovog takmičarskog dela? Sad ću ja da vam kažem kako je bilo. Orkestar sad palicu vodi Stefan, mora da kažem. Oni spremaju aranžmane i sve, znači kako on kaže, mi tako sviramo. Evo sad, hteo sam da kažem ovo. Kad smo se mi popili na vinu i kad smo osvirali ono što je trebalo, što smo spremili, ja sam osetio na vinu da smo mnogo dobro svirali. Imali smo taj osjećaj da je mnogo dobro. I ja sam rekao, završili smo, silazimo sa bine i kažem, ja okrenem se ovako, drugari, kažem, mislim da smo mnogo dobro svirali, kažem. Kažem, ovo, ako ne dobijemo sad, a spremali smo se, jer ovo je treća nagrada za Stefana. On će sad da postane majstor trube. Ovo je treća nagrada i baš smo se spremali da on pobedi i od sljedećeg godine da sviramo samo koncerte u Guči. Jel, svi sviraju koncerte, a mi ne sviramo. A zato što mi imamo takmičara koji ide na takmičenju. Evo, sljedeće godine i mi ćemo da sviramo samo koncerte, ali hteo sam ovo što je najvažnije da kažem. Ja sam znao, samo što smo odsvirali, ja sam po svirci, kako smo odsvirali i kako su drugi odsvirali, daleko smo bili mi bolji od svih. Pa juče sam pričao baš, bila je televizija, mi smo barem bili ne dva stepenika i tri, mislim da smo bili 10 stepenika iznad svih. I to je, i tako mi je žiri rekao, Nenade, kaže, vi ste jednoglasno za 5 minuta je određeno ko će da dobije Stefan. Samo pitanje da li će da bude, on je trebao i trubu da dobije, i bubanj da dobije, zlatnu trubu. Kako je bila svirka, on je trebao sve da dobije. Stefan je mlad, ima vremena za njega, znači predviđaš mu majstora trube. Da, ma on je već, on je postao već, treći put, treća nagrada. I onda postao sam sad majstor. To sam teo da ti kažem, on je pobedio. Tako? Tako je. Sljedeće godine ćemo da primimo majstorsko pismo. 2015. uzeo je nagradu, uzeo je 2018. Evo sad, 2023. Znači, morao sam pobediti 3 puta da bi postao majstor. Ja sam to uradio sad. U kojoj godini? 2015. Ne, mislim, koliko godina? Sa koliko godina? 30. Sa 30? Da. Znači, jedan od mlađih majstora trubera, ili ako ne i najmlađi, koliko ja znam. Pa i ja mislim da jest. Da. Eto, dakle, pred orkestrom je sjajna budućnost, to su zvanično priznali publika i... A moram samo još ovo da kažem.
To mi je bila stvarno velika želja, znači Bakija Bakić je majstor trube, moj deda Milan Mladenović je majstor trube, moj otac Nenad Mladenović je majstor sad trube. Sad imamo četvrtog majstora. Eto, sad moram i ja da postanem, pa vidjet ćemo dalje i idemo dalje. Milan, ja i on sad, Stefan. Znači, u nijednom orkestru ne postoji četiri majstora trube. Da, to je... To je velika tradicija. To smo mi znali, ali sada zna ceo svet praktično na ovom 62. saboru Guči. Znam da ste umorni, ste stigli kasno popodne juče, primate čestitke, slavite, to je sasvim običajeno. Eto, čestitke još jednom u ime ekipe iz studija koja... Našim Vranjancima koji su nas podržali puno. Hvala puno. Hvala svima da su živi, zdravi svi. Hvala Vranje što nas podržava. I ajmo da završimo veselo kako smo i počeli ovo uključenje u emisiji. Šta ćemo da čujeme, ste se dogovorili, bilo je malo dogovaranje. Ajmo sad Vranjski čoček. Vranjski čoček. Dakle, dok ne počnu muzičari, poštovani gledalci, poštovane kolege, eto, ovom slikom ja mislim nismo mogli bolje da završimo današnje jutro na bazenu. Dakle, Vranje na početku, Vranje na kraju, sa Vranjskog bazena vam šaljemo pozdrave u ime orkestra Stefana i Nenada Mladenovića, najboljeg trubačkog orkestra na svetu, što je potvrdio i žirija i publika na ovogodišnjoj Guči koja je završena u nedelju uveče. Dakle, šaljemo vam pozdrave sa bazena i uživajte. Dakle, aplauz zaista za ove naše virtuoze. Nismo mogli, poštovani gledalci, danas bolje i lepše da završimo
naš jutarnji program, naše jutro na bazenu. Još jednom čestitke orkestru Stefana Mladenovića, koji je zaista proneo slavu trube i vranja u ceo svet, ne samo kod nas.